Zelo lepo pozdravljeni. Danes bo z nami dr. Jasna Bajraktarević, naša prva gostja, ki prihaja ta trenutek, no, živi v Bosni in Hercegovini. Drugače bo o sebi kaj več sama povedala. Je pa po izobrazbi najprej zaključila študij na Filozofski fakulteti v Novem Sadu, smer psihologijo, potem je pa dokončala tudi magisterij in doktorat. Zdaj se že dolga leta ukvarja s svojo prakso in zelo vesela sem, ker se je odzvala povabilu in je danes z nami. Lepo pozdravljeni, doktor Jasna, kako ste? Dobro jutro i dobar dan. Hvala vam puno što ste me pozvali. Pozdrav svim vašim i slušaocima i gledaocima i nadam se da ćemo se lepo družiti danas i hvala vam što se zanimate za psihologiju i za način na koji ja predstavljam čitavom svetu. Najlepša hvala še enkrat, ker ste danes z nami. Tako da dogovorili sva se, da bom jaz vprašanja postavljala v slovenskem jeziku, doktor Jasna bo odgovarjala v svojem jeziku in verjamem, da se bomo vsi razumeli. Tako Ja da se nadam lahko. da ću ja naučiti slovenački. Ja sam toliko zaljubljena i u Sloveniji i u Ljubljanu i ja se nadam da ću ja za jedno izvesno vreme moći da govorim i na slovenačkom. Sad se izvinjavam vašim slušaocima i gledaocima što će to biti na srpskom jeziku, ali bit će prilike i nadam se da ću proširiti. Za sad je bitno da se Da razumemo. se, tako in vedno se razumemo takrat, ko se želimo razumeti. Tako da najlepša hvala še enkrat. Pa da kar začneva. Vi ste strokovnjakinja na področju odnosov. In kaj sploh pomeni dobra partnerska veza? Kaj to sploh je? To je jedno i od najčešćih pitanja koje postavljaju meni klijenti, a i za evo već 25 godina koliko predajem na fakultetu i na fakultetima, generalno na univerzitetima svude u regionu i u Evropi, a i u svojoj privatnoj praksi, vrlo često se susrećem upravo sa tim problemom. Šta je problem partnerske veze? Prvo, zaista su poslednjih 20-30 godina socijalna interakcija se znatno promenila u domenu doživljaja nas samih i ono što očekujemo od partnerske veze i načina na koji mi percipiramo partnera. Kao prvo, mi nedovoljno upoznamo sebe, gradimo neku sliku o nama samima, onakvu kakvu mislimo da bi trebala da bude na društvenim mrežama. Dakle, mi istinski ne upoznamo sebe, već pokušavamo da izgradimo nešto što mislimo da bi se drugima svidelo. Iz takvog otklona mi biramo partnera. Partnera za koga mislimo da bi mogao da upotpuni taj umetnički utisak koji mi imamo i zapravo tu vrlo često u izboru pravimo greške. S druge strane, ne razgraničimo šta je ljubav, šta je zaljubljenost. Iz zaljubljenosti, koje nikako nije ljubav i garancija za trajnu vezu, biramo partnera, nedovoljno vremena provedemo zajedno, nespremni na kompromis, ne shvatamo da je partnerska veza zapravo jedan projekat, jedna kompanija, ulaganje znanja, iskustva, sve ono što je potrebno i odatle nastanu greške. Šta znači greška? Raskidi i razvodi kojih imamo kao epidemiju, čini mi se, u rangu korone. Dakle, statistički gledano, broj raskida i razvoda je neverovatno povećan svuda u svetu, a pogotovo kod nas u regionu, jer smo mi s jedne strane osvestili sebe da ne želimo da trpimo nešto što nam nije u skladu sa onim što bi trebalo, a s druge strane nismo naučili da postavljamo pitanje ne da li je partner dovoljno dobar za nas, nego jesmo li mi dovoljno dobri za partnera. U konglomeratu opšte neempatije i jednog porasta sebičnosti, generalno i u prijateljstvima i u vezama, raskidi i vrlo složen problem izbora partnera postao je veoma akutni problem. Dakle, ja imam u iskustvu kao terapeut brakove koji su trajali samo 14 dana, toliko koliko je trajao medeni mesec na Maldivima. I znam tada da su mi ljudi dolazili i rekli, Bože, kako je na Maldivima dosadno. Dakle, kad odete s nekim koga zaista niste dobro upoznali, koga ne volite dovoljno, Maldivi mogu da budu dosadni. Prema tome, mislim da je i figurativno i metaforički, a i bukvalno, vreme da u škole uvedemo predmet koji se zapravo zove trajanje u vezi i predmet koji se zove prijateljstvo, jer mi iz tog predmeta zapravo svi imamo jako loše ocene.
Ja, res je, teh razhodov, teh razidov in porok in vez je zelo veliko, tako kot ste rekli. Kaj pa lahko naredimo, ko smo že v vezi in ko gre veza, mogoče, ko gre sta vsak svojo pot? Kaj takrat lahko naredimo? Kao prvo, mi moramo da znamo da su društvene mreže veoma veliko zlo u pogledu psihološkog sazrevanja svih nas. Jer se mi trudimo da udovoljimo zahtevima socijalnih interakcija, a ne naše ličnosti koju zaista nosimo. Dakle, puno je bitnije da objavimo fotografiju sa nekog mesta, nego kako se mi istinski osjećamo i da se posvetimo tome kako se osjećamo. Nebrojeno puta mi se desilo da klijenti objave na društvenim mrežama fotografiju kako su najsrećeni na svetu, kako su sa svojim partnerima koji im šalju cveće na posao, a da su to popodne kod mene na terapiji upravo zato što im veza ne funkcioniše. Dakle, prvo, izgubili smo se između potrebe da se svetu predstavimo kao najzadovoljniji, najuspešniji, najsrećniji, mi smo sve i onoga što istinski autentično osjećamo. I sad ide ključno pitanje, šta istinski osjećamo i ko smo to mi? Dakle, kad ujutru, nenašminkani, još uvek neobočeni, bez društvenih mreža, uđete u kupatilo i pogledate se u ogledalo. Prvo ključno pitanje koje sebi treba da postavite je ko je osoba koga vidimo u ogledalu? Šta želi? Koga istinski voli? Dokle će trpeti to što trpi zarad nekih drugih interesa i stvari? Dakle, prvo moramo istinski sebi da odgovorimo. Ako je danas u trendu duga kosa, a ja imam kratku kosu, da li se ja osjećam loše i bez samopouzdanja zbog toga? Ja moram da kažem, ne, ja volim da imam kratku kosu i to sam ja, bez obzira na trendove, bez obzira na društvene mreže, bez obzira hoću li ja biti prisutna ili ne. Zaista puno uticaja, influencera, načina ljudi koji nam predstavljaju stvari, koji nisu psiholozi, a razni su life coachevi, razni ljudi koji nam plasiraju način kako treba da živimo, postali su meta našeg razmišljanja. Dakle, prvo moramo da stanemo, presečemo, isključimo se i kažemo hoću da upoznam sebe od banalnih stvari, šta ja istinski volim, koji sok, koje piće, koju hranu, koji sladoled, kako volim da se oblačim, da se vratimo sebi. Kad se vratimo sebi, onda ćemo vrlo jednostavno pogledati, videti šta je to što mi tražimo i od prijatelja i od partnera. Gde pravimo grešku? Zaljubljujemo se u ljude koji vrlo često liče na obrazac ponašanja muškarca koga nosimo iz svog detinjstva, to je najčešće otac, bez obzira da, ili majka, bez obzira o kom se polu radi, vrlo često se zaljubljujemo misleći da smo našli kompatibilnu osobu, a zapravo mi smo samo prepoznali obrazac koji može da bude životna zamka. I odatle ono što vrlo često govorim, zašto se princeze zaljubljuju u bitange? Upravo zato što mi tražimo nešto što nemamo kod nas samih i fascinira nas to što nemamo, a za par godina to će biti osnov našeg raskida. Dakle, najčešće se zaljubljujemo u ono crno-beli deo naše ličnosti, onaj koji mi nemamo smatrajući da je taj nešto što je wow, a onda vremenom shvatimo da smo mi zapravo napravili veliki promašaj. Dakle, jedna od stvari koja je pogrešna u životu, to je rečenica suprotnosti se privlače. To jeste tačno da se privlače u prvi moment, ali suprotnosti nikad ne ostanu zajedno. Dakle, ako želite da trajete u partnerskim vezama, vi zapravo morate da odaberete osobu koja je iz vašeg sličnog kulturološkog miljea, iz vašeg sličnog odrastajućeg, sazrevajućeg miljea, iz vašeg intelektualnog prostora, jer veoma teško ostaju zajedno ljudi koji se toliko razlikuju, gde postoji toliko visoka diskrepancija upravo u nekim socijalnim faktorima i agencijama socijalizacije koje su nas doveli dotle. Dakle, mi ćemo se možda zaljubiti u osobu koja je potpuno različita od nas, jer će nas fascinirati adrenalin koji ta osoba ima, ali ako mi nismo adrenalinski tip za par godina, naprosto će svako krenuti svojim putem. Dakle, jako je bitno da te socijalne faktore ipak imate u vidu kada planirate da sa nekim ostanete u vezi. Jer zaljubljenost je kao hipnotički klik. Mi zaista, i naravno imamo tu još jednu grešku, mislimo da ćemo promeniti ljude svojom ljubavlju. I vrlo često upadamo i onu sledeću grešku. Mi smo spasioci
tog nekoga. Dakle, žalimo nekoga, želimo da mu nadoknadimo sve što mu je neko uzeo u životu, spast ćemo ga svojom ljubavlju, bez obzira šta je on, ko je on, šta on ima, jer ćemo mi svojom ljubavlju sve nadoknaditi. To su neke zablude koje, da, u filmovima to uspeva, uspeva jednom od 1000 parova, ali to nije pravilo ako nismo u stanju da zaista realno procenimo šta je to što nama treba. S druge strane, pre ulaska u bilo kakvu vezu, toplo preporučujem da proanalizirate sa stručnjakom background, dakle pozadinu, roditelje, vezu, odnose koje nosite sa sobom, jer mi u svaki partnerski odnos ulazimo mi, najmanje još dvoje ljudi koje nosimo na ramenima, to su naši roditelji, i najmanje još četvoro možda uticaja njihovih roditelja na njih, a indirektno i na nas. Prema tome, kao što vidite, to je jedno fino društvo koje je u svakom momentu s nama i koje nama vrlo često diktira kako ćemo komunicirati. Mi moramo sa nama samima prvo da razrešimo te obrasce, zamke u koje upadamo, da nismo svesni da upadamo, i onda da biramo partnera s kojim ćemo zaista negde opstati u životu. Hvala vam. Veliko ste tudi govorili in pisali o psihopatih. Se mi zdi, da se v tem zadnjem času to kar množi. Kako nas lahko mogoče malo usmerite, kako naj jih prepoznamo, kako, ko se pojavijo v naši okolici, kako naj z njimi živimo, kako naj z njimi reagiramo, kako naj se obnašamo? Da, vrlo često napominjem da je psihopatija toliko uzela maha da prosto i mi svi favorizujemo taj način ponašanja, hladnoće u komunikaciji, nezainteresovanost, potreba da budemo arogantni, da bi zaštitili sebe, sve to doprinosi da deca gledajući to postavljaju tako, i da mi zapravo imamo jedan trend u kojem emocije nisu dobro došle, u kojem se emocije smatraju slabošću, u kojem ne smemo da pokažemo, i zato vrlo lako upadamo u zamke. Dakle, kad je psihopatija ili sociopatija u pitanju, lako je pogledati nekoga ko liči na Hannibala Lectera, dakle iz filma, znači na skali od 1 do 10, on je psihopatija 10. I mi to prepoznajemo. Međutim, mi živimo i komuniciramo i u našim vezama, u našim porodicama sa psihopatama ili sociopatama koji su na skali od 1 do 10, 1, 2, 3, eventualno 4, i ne prepoznajemo ih, oni žive oko nas. Sa nama su u braku, u porodici, i ne prepoznajemo o čemu se radi. Dakle, jedna opšta karakterizacija psihopatske komunikacije i ličnosti koje mogu da nam nanesu zaista puno bola je upravo u tome što su ličnosti. Sociopat po DSM-5 kategorizaciji češće se koristi u novijoj literaturi, međutim, psihopatija je poznatija među širim krugovima. Takvi ljudi su pre svega veoma šarmantni, i veoma inteligentni, duhoviti. Oni plene svojom pojavom. U prvim momentima veoma su predusretljivi, veoma su empatični, spremni da vam daju sve u životu. Naprosto mislite da ste naleteli na anđela. Mi u psihologiji zovemo ubice dečjeg lica. Znate, što ne prepoznate nikako, a imaju tu neku hipnotičku privrženost. Puni su samopouzdanja, imaju tu neku jačinu. Najčešće, mnogo prevalencija je puno izraženija kod muškog pola, daleko od toga da ih žene nemaju, i dobro se pazite, muškarci, dobro se pazite žena sociopata, ali one na neki drugi način igraju svoje sociopatske igre. Tako da tu zaista moramo da napravimo razliku između muških i ženskih sociopata. Koliko god danas nije popularno razdvajati po gender polu, ali ovdje moramo da imamo, jer još uvijek većina ono što sociopatu krasi, to je ta spremnost da zaštiti nekoga, spremnost da se pojavi kao neko ko će ispuniti sva očekivanja, kao neko ko će ispuniti sve želje. I to je ona zamka, jer u tom samopouzdanju, aroganciji, bahatosti koju oni pružaju, koja stoji iza te ljubaznosti, zapravo se krije opasnost. Jer sociopata, kada zapravo namami osobu u svoju mrežu, tada pokazuje pravo lice. Odvaja je od prijatelja, odvaja je od porodice, ubija joj samopouzdanje, konstantno je ponižava, kritikuje,
primedbe su stalno prisutne, govori joj da ne može da živi bez njega. Dakle, apsolutno dominira i preuzima moć nad tom osobom. Obzirom da to tako dugo traje, da je partner vrlo često koji živi sa sociopatom odvojen od svih ostalih ljudi, ima strah od svog partnera, ne komunicira ni sa kim, ne govori kako se osjeća i tu imamo jednu višegodišnju zamku gde godinama partner ostaje pored takvog partnera smatrajući da više nije sposoban da živi samostalno, da više nije sposoban da živi bez tog partnera, a taj partner apsolutno preuzima kontrolu nad tom osobom. Šta je poenta ovakvog ponašanja i zašto sociopata se ponaša tako? Prvo, sociopata je vrlo često bio zlostavljan u detinjstvu, vrlo često odrastao pored hladnih roditelja, najčešće hladne majke koja nije uspela da pruži emociju, osjećao se ugrožen u detinjstvu od strane bilo prijatelja, bilo braće, bilo rođaka ili nekoga, često bio ponižavan i iz te nesigurnosti stvorio se osjećaj želje da jednog dana se nametne nekome kao drugačija osoba. I on izrasta u osobu punu na izgled moći, dalje u toj osobi nesigurnost i strah. Dakle, izrasta u osobu koja traži žrtve, a to su, ko su žrtve? Osobe koje su nesigurne u sebe, osobe koje imaju manjak samopouzdanja, osobe koje će jedva čekati da ih neko zaista istinskom ljubavlju zaštiti od celog sveta i ne dozvoli da budu povređene. Nažalost, one upadaju baš sa najgorom osobom koja će im to do kraja uraditi. Šta je poenta koju treba da znamo? Prvo, ni za što u životu nemojte ćutati i nemojte, ono što mi kažemo, gutati svoj problem iz želje da dokažete da ste vi nešto moćno ili da ste nešto jaki. Kad imate problem, pričajte sa prijateljima, prijatelji će vas uputiti, sa nepoznatim osobama, sa psihologom koga nikad više nećete vidjeti u životu, ali mi smo tu, mi vam nismo prijatelji, mi smo tu da zaista sa vama osvetlimo lavirint vaše duše, a da vi sami pronađete kojim putem ćete krenuti. Kod problema sa psihopatama upravo je to jako bitno, da imate neko kome ćete ispričati, neko ko nije emotivno investiran, ko će shvatiti o čemu se dešava, ili vam pomoći izvući iz toga, ili vam reći da potražite pomoć. Ono što morate da znate, psihopate su izuzetno nesigurne, izuzetno imaju straha. I ako im pokažete da ne pristajete na to, da ih se ne bojite, jako brzo će vas napustiti. Jer oni traže isključivo one nad čijom ličnošću mogu da dominiraju, jer se sami boje sopstvene senke i čega se još boje da to bude otkriveno. Prema tome, psihopata je maska, jedna prazna ljuštura koju jako lako možete da slomite, ali zašto to ne radite? Zato što psihopate i biraju ljude koji to nisu spremni ni da vide i da se posmatraju, da se ponašaju sa tim. Zaista je veliki broj veza i parova u kojima psihopatija dominira, ali upravo o tome jako puno pričam, jer prosto razvila sam jedan sistem, program, jedan rada sa žrtvama psihopatije, jer psihopata nikad ne dođe na terapiju. Uvijek je to žrtva. Prema tome, ima načina da se izborite sa tim, ali obratite se stručnoj pomoći, obratite se nekome za stručnu pomoć, jer to je zapravo jedini put, jedini način. A vi delate tudi terapije zdaj v tem času preko interneta. Je, da, tako? Da, da. Je to tudi mogoče se prijaviti recimo in se povezati z vami preko Naravno. Interneta? Vi imate, sve podatke imate na sajtu www.jasnaberektarević.com, imate i moj YouTube kanal sa mojim imenom gde možete da pronađete i mi radimo online terapije, zaista vrlo uspešno, evo već 3-4 godine radimo sa klijentima iz čitavog sveta, prema tome to su neke stvari i neki podaci koje možete da dobijete na internetu, kažem kada ukucate moje ime, tu su i naši kontakt telefoni, Viber brojevi, za sve kojima je potrebna, koji žele da porazgovaraju o tome svojim problemima, razvili smo sistem online psihoterapije, naše savjetovalište ima i terapeute koji rade sa decom, dakle koji rade isključivo i koji su tu za observaciju i ono što jeste novina koju zaista niko ne radi, radimo veoma opsežna psihološka testiranja koja traju 2,5 do 3 sata, imamo bateriju testova, rad dobijate jedan koji vam je potreban sa pečatom i dakle sve ono što ćete danas vrlo teško naći i što je najvažnije, dugo se čeka. Dakle, mi imamo možda jedan od najkompleksnijih i najrazvijenijih sistema testiranja i na engleskom jeziku i na svim jezicima bivše Jugoslavije, tako da ukoliko je potrebno i dobija se zaista sve ono što je i psihološka i organska i neurološka struktura. Ja sam po vokaciji i psiholog, psihoterapeut i neuroterapeut, jer radim sa
neurofeedback tretmanima, radim biorezonantne tretmane, dakle nešto što zaista pruža jednu kompletnu uslugu koja je potrebna da bismo psihološki ojačali i otklonili probleme koji često mogu da budu i uzrok našim psihosomatskim problemima. Prema tome, i terapija online i psihološka testiranja imate objašnjenja na našem YouTube kanalu, a i na sajtu koji sam vam iznala, tako da za sve one kojima bi naše usluge bile interesantne, koji bi htjeli da porazgovaraju, stojimo na raspolaganju. Super. Še za konec bi vprašala, kako naj ostanemo normalni v tem svetu, zdaj, ki se dogaja, od korone do vsega? Da, nikada kao sada nisu potrebna uputstva zaista kako živjeti kao sav normalan svet, kako preživjeti život, zapravo ono što nas je negde snašlo. Kao prvo, moramo da znamo da sve ove nove tehnologije i način života i brzina života zaista dovode do promjena, pre svega u psihološkom, a onda posljedično tom i u psihosomatskom smislu. Šta možemo da uradimo vrlo konkretno? Kao prvo, morate sami sa sobom da shvatite i odredite sobstvene ciljeve u životu i sobstven smisao u životu. Dakle, morate da iscrpite snagu iz sebe, da ste došli na ovaj svet s razlogom, da svako od nas ima neku misiju, da je to što smo postali mama, ne moramo da završimo Harvard da bismo bili vredni u životu. Dakle, možda je neko uživa u tome da bude roditelj, da radi, da uči, da čita, da bude emotivan prema nekome, da ima svoju porodicu, da pravi firmu. Šta god uradite u životu, morate da odredite svoje ciljeve. Ti ciljevi ne moraju da budu tako nešto epohalni da odem na Mars. Cilj može da bude da ustanem ujutru i sredim kuću. To je cilj od kojeg se počinje. Počinje se u životu od malih stvari, ciljeva dnevnih koji se ostvaruju u toku dana. Pa onda na nedeljnom, mesečnom nivou onda nešto dalje. Nije cilj želim da završim fakultet ispred mene 5 godina učenja. To vrlo često deluje motivišuće. Nije cilj da postanem Ronaldo i Messi iz prostog razloga što je, ja kažem, Ronaldo i Messi su više dece odvojili od fudbala nego što ne očekuje, jer je prosto nemoguće nekad stići te naše ciljevi, ta naša očekivanja od nas sami koje postavljamo, onda ljudi odustaju. Prema tome, vratimo se jednostavnim stvarima, malim ciljevima i razmišljajte na način na koji zapravo možete da uradite. Prvo, hranite se zdravo, uzimajte čajeve, jačajte svoj organizam, nemojte razmišljati joj šta ću ako dobijem koronu, šta ću ako ostanem bez posla, šta ću ako me ostavi partner. Ne, hajmo da vidimo šta ja unutar sebe i unutar svoje ličnosti za sebe mogu da uradim. Mogu da ustanem ujutru, da pojedem narandžu, da popijem čaj, da uradim par vežbi, da za danas odredim da pročitam knjigu, da nešto uradim na sebi, da vidim koga, sa kim, kome mogu da pružim svoju ljubav, svoju pažnju, da li deci, partneru, roditeljima, prijateljima, da napravim jedan krug ljudi oko sebe. Ako radim, kako najbolje da svoju produktivnost u toku dana posvetim sebi, a onda jačina onoga što nosim u sebi, onoga što sam ja sama, će mi zapravo pomoći da u jednoj psihološkoj stabilnosti koju nosim u sebi odbranim se od svega ostalog što može nekako da dođe do nas. Dakle, ako se zarazimo koronom, dovoljno smo jaki da ćemo je pregurati. Dakle, 50% šanse da zaista provedete u kući tako što ćete samo imati najobičniju kijevicu i malo kašljati. Dakle, moja rođena sestra i njena deca su preležali koronu. Imali su blagu temperaturu, malo su kašljali, bili su u kući, proveli su 2-3 nedelje zajedno. Dakle, nije to priča nekome drugome. Korona je oko nas. I preguralo se. Dakle, preživali su, vratili su se na poslove, idemo dalje. Mi konstantno smo opterećeni statistikama. Statistike su strašne. Korona postoji. Šansa da se zarazimo zapravo je ogromna. Prosto je pitanje, nije više pitanje kako se neko zarazio, nego kako se ovaj što se nije zarazio, nije zarazio. Prema tome, steći ćemo imunitet, onaj što nam treba. To će trajati 1 godinu dana. Nemojte da mislite da će to brzo završiti. Ali nije sve tako crno. Idemo da gradimo svoj mikrosvet. Ako ne možete da izađete iz kuće ili stana, toliko je toga što možete da uradite u tom momentu. Dakle, da se posvetite jeziku, da čitate knjige sa interneta, da budete informisani sa nekim divnim stvarima, gledajte stvari koje nisu opterećujuće. I najbitnija stvar, pogotovo za zemlje Srbija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, ne gledajte vesti, ne gledajte politiku. Vi u Sloveniji ste izašli odatle, ali trenutno i Evropska unija isto forsira upravo nešto što se zove problem. Dakle, nemojte biti opterećeni statističkim podacima. Život je lep.
otvorite prozore, možda je danas kod vas kiša, ali bit će sunce uskoro, kada osjetite taj divan miris ozona, to sunce koje kreće, koliko god godina da imate, znajte da taj dan puno više zavisi od vas nego od nečeg drugog. Pustite muziku koju volite, otvorite prozor, ako imate ljubimce kod kuće, posvetite se njima. Dakle, kad bi ljudi znali koliko istinski naši životi zavise od nas samih, bili bi puno zadovoljniji, srećniji i mirniji. Prema tome, nije ovo puki pamflet pozitivne psihologije, ovo je samo jedan osjećaj da ako imate jednu osobu koja vas voli, ako imate jednog prijatelja koga možete da pozovete, ako možete da odete na kafu, makar sami da popijete, vi ste zapravo srećan čovjek. Ako imate posao, gledajte da ga napravite takvim, da uživate vi u njemu koliko god možete. Ako vam se ne dopada, pa malo hrabrosti unesite u svoj život i tražite novi posao. A ako nemate posao, toliko vremena možete da posvetite radeći na samoj sebi. Prema tome, život je lep, vredi ga živeti i to je najveći poklon koji smo mogli da dobijemo. Nemojmo ga tako lako trošiti, te dane trošiti na nerviranje, jer zapravo svaki dan donese jedno bogatstvo, samo ako naučimo da tako posmatramo. Spoštovana dr. Jasna Bajraktarević, iskrena hvala, ker ste bili danes z nami in verjamem, da se zelo kmalo spet srečamo ali preko Zooma ali pa upam, da tudi v živo, mogoče v Sloveniji, čim prej. Hvala vama puno. Ja čim se otvore granice, mislim da ću momentalno doći tamo, jer zaista trenutak kad uđete u Sloveniju, bar za nas kontinentalce, bar za nas koji se sećamo svega kako je to nekad bilo, Slovenija je oduvek bila mesto koje je bilo drugačije od svega ostalog i nama sa ovim prostora to nedostaje. Prema tome jedva čekam da se vidimo u Sloveniji, a vi ste dobro došli u Sarajevo, na ove naše lepe planine i ovu našu čaršiju, tako da se nadam da će sve ovo proći i mogli bismo da planiramo uskoro tu razmenu i ta viđanja i dobrodošli zapravo jedni kod drugih, jer to je ona najbolja stvar koja nam je ostala za sve ono što možemo da radimo. Druženje, prijateljstvo i nikada, nikada nemojte bežati od emocija, jer to nas razlikuje od robota u što nas ovaj svet pretvara. Emocije, toplina, jer ljubav je jedina emocija koja se deljenjem umnožava. Najljepša hvala in vedno dobrodošli. Tako da, hvala vam za danas. Hvala vama što ste me pozvali. Vidimo se.